trenucima ističe rok koje je nova predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić dala opoziciji i civilnom društvu da dostave predloge za unapređenje izbornih uslova i predlog predstavnika za komisiju koja će se baviti uvidom u kontrolom biračkog spiska. Jučerašnji sastanak nije deo rezultate, za opoziciju je bilo farsa, a za to vreme Srpska napredna stranka nastavlja sa predizbornom kampanjom za beogradske izbore. Nastavlja se i potraga za telom dvogodišnje Danke Ilić iz Bora. U Ministarstvu unutrašnjih poslova kažu da danas pretražuju selo Sumrakovac, koji je od sela Zlot udaljen oko 13 km. Ja sam Tatjana Aleksić. To su naše današnje teme. Počinje N1 Studio Live. Koalicija Srbije protiv nasilja napustila je juče sastanak kolegijuma Skupštine Srbije o ispunjenju preporuka za unapređenje izbornog procesa. Predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić nakon toga iznela je niz kritika na račun opozicije i optužbe da nisu žele dijaloga, zatim uputila zahtev da do danas, do 12 časova, dostave predlog kako dalje raditi na preporukama ODIHR-a. U ovim trenucima istekao je taj rok. Sve ovo prati naša Žaklina Tatalović. Žaklina, da li je lista Srbija protiv nasilja dala svoje predloge i šta oni sadrže? Jeste, Tanja, u ovom trenutku upravo mogu i da vidim predstavnike liste Srbije protiv nasilja koji su ovde u parlamentu, kažu da su predali svoje zahteve i da se oni baziraju na svemu onome što govore još i od pre 17. decembra, pre svega traže sređivanje biračkog spiska, zatim da se spreči kupovina glasova, funkcionerska kampanja i da se omogući medijski prostor svima podjednako. Dakle, to je suština zahteva. Sada vidjet ćemo naravno i ko će biti članovi te komisije kada zahtev prođe overu ovde u parlamentu i kada on stigne kod predsednice parlamenta Ana Brnabić, koja je juče, moram da podsjetim, rekla da će ispuniti sve zahteve opozicije, tako da se već nekih dve nedelje vrtimo u jednom začaranom krugu. Predsednica parlamenta kaže da će ispuniti sve zahteve, onda opozicija kaže svoje zahteve, onda vlast ispunjava neke potpuno druge zahteve. Dakle, ovo je sada prvi put na papiru da su sklopljeni zahtevi koji se tiču preporuka ODIHR-a i koje bi predsednica parlamenta trebalo da dobije. Zatim, najverovatnije, kao što svi znamo, konsultovaće se i sa predsednikom države, pa ćemo videti zapravo šta će od svih tih predloga biti usvojeno. Ja mogu da kažem da je jedan od predloga da ukoliko je neko promenio prebivalište u poslednjih nekoliko meseci, ne može glasati na lokalnim izborima na tom novom mestu, već može na starom. Vidjet ćemo da li će takvi predlozi opozicije ovoga puta proći. Žaklina, kažeš, koalicija Srbije protiv nasilja predala je svoje predloge, a koji bi mogli da budu dalji koraci? Dakle, kao što sam i napomenula, ti sad predlozi trebaju da prođu skupštinsku overu i zatim da stignu u kabinet predsednice parlamenta Ane Brnabić, koja će te predloge pogledati. Ona ovde u 14 časova ima neki prijem u parlamentu, međutim, ne mora da znači da će se izjašnjavati u toku današnjeg dana o predlozima opozicije, već će naravno, kao što se konsultuje vezano za svako pitanje, konsultovati se sa predsednikom države Aleksandrom Vučićem i najverovatnije sutra ili preko sutra izaći sa odgovorom opozicije. Možda će biti zakazane i neke nove konsultacije ili neki novi skupštinski kolegijum. To sad ostaje da vidimo. Uglavnom, juče je predsednica parlamenta najavila da sve o čemu bude se sada govorilo može da se primenjuje na lokalne izbore, ali da su beogradski izbori promenjeni, da su oni zapravo raspisani i da
na njih ne može da utiče u tom smislu da ih pomera. Međutim, u jednom trenutku jeste pomenula da svi izbori mogu da se pomere sada i za unazad ili unapred i da možda i može da se ispuni taj zahtev da budu u jednom danu, pa ćemo videti. Dakle, ono što tvrdi opozicija jeste da će imati i dalje taj zajednički rad i da će i dalje zajednički pritiskati vlast da pre svega ispune preporuke ODIHR-a, pa onda da se dogovara o danu kada će se svi ti lokalni izbori održati. Hvala ti, Žaklina. Čuli ste našu Žaklinu Tatalović, ona je danas u Skupštini Srbije. Čuli ste od nje, predsednice liste Srbije protiv nasilja predali su predloge predsednici parlamenta Ani Brnabić. U podne istekao taj rok. Jedna od nevladnih organizacija koja je bila na jučerašnjem sastanku bila i Transparentna Srbija. Šta se moglo čuti na tom sastanku i koja će rešenja oni predložiti kada je reč o finansiranju izborne kampanje i sprečavanju zloupotrebe javnih resursa? Razgovara sa programskim direktorom ove organizacije Nemanjom Nenadićem. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Ovaj rok do podne odnosio se ne samo na predstavnike opozicije, već i na predstavnike civilnog društva. Da li ste vi poslali svoje predloge? Da, hvala na pozivu. Poslali smo pre možda pola sata dopunu praktično predloga, zato što je Transparentna Srbija dostavila za početak listu svih neispunjenih preporuka ODIHR-a, ne samo sa izbora iz 23. godine, već i izbora... Kao neko podsjećanje, misli da treba Ana Brnabić da se podsjeti na to? Pa mislim da treba, zato što ako se pogleda sve ono što je radna grupa vlade radila proteklih mesec dana, to se sve tiče isključivo preporuka, 25 preporuke koje su date nakon izbora 23. godine. Međutim, ODIHR je veoma jasno rekao da su za njih bitne i one preporuke koje su date 17. 20. 22. a još nisu ispunjene, a takvih je nekoliko desetina. I mi smo u tom dokumentu dali pregled i predložili šta može da se uradi po svakoj od njih. Druga stvar koju smo uradili pred ovaj sastanak koji je bio juče, smo dostavili detaljan osvrt na zakon o sprečavanju korupcije, zakon o finansiranju političkih aktivnosti, a danas smo dostavili odgovor na nešto što je bio specifičan upit do dana današnjeg, da kažemo šta mi mislimo da su prioriteti. I drugi upit je bio od strane Skupštine da dostavimo predlog za članove komisije koja bi imala nekakav zadatak da nadgleda izborni spisak i da utvrđuje šta u njemu nije ispravno, ako sam dobro zapamtio. Dakle, da, dali smo, evo, možda primjera radi, neke od predloga koji se tiču zakona o sprečavanju korupcije. Oni se odnose na detaljno regulisanje funkcionerske kampanje i to na način koji bi sprečio i učinio praktično nezakonitim da mnoge pojave koje smo viđali ne samo na poslednjim izborima, nego praktično na svim izborima od kad je uvedeno višestranačje, da one postanu nešto za što će se jasno reći da nije dopušteno, a ideja je da javni funkcioneri, kada traje izborna kampanja, smeju da preduzimaju samo one aktivnosti gde je izričito zakonom propisana obaveza da to čine. Dakle, ni jedan zakon ne propisuje da mora neki funkcioner da prisustvuje svečanom otvaranju gradilišta, da ima obavezu da posećuje gradilišta, da posećuje škole, bolnice, opštinske uprave u doba pred izbore u nekoj opštini i tome slično. Takođe, u istom tom zakonu smo predložili veoma konkretan način kako bi Agencija za sprečavanje korupcije trebalo da prati poštovanje ovih pravila i nešto sa čime smo se suočili kada smo podnosili prijave Agenciji. Dakle, dali smo predlog kako da se obezbedi pravna zaštita onih koji podnose prijave, jer trenutno je situacija takva da ako Agencija kaže
da funkcioner nije povredio zakon, ne postoji apsolutno nikakav pravni lek gdje bi ta odluka mogla da se osporava. Recite mi, da li ste predlagali kandidata za komisiju koja bi se bavila uvidom u birački spisak, pretpostavljam, jer nismo čuli mnogo detalja od Ane Brnabić. Da li ste predložili svog kandidata? Mi smo u dopisu, u odgovoru Skupštini, zamolili da nam se dostavi nacrt akta ili akt koji bi definisao status tog tela, te komisije, njene ovlašćenja, način odlučivanja i zadatke. Jer ništa od toga nije bilo jasno ni iz dopisa koji smo dobili juče, niti je o tome bilo reči da postoji nekakav takav akt, nacrt akta na sednici, na jučerašnjem sastanku. Dakle, bez znanja o tome o čemu se uopšte radi, šta je ta komisija u pravnom sistemu Srbije, kojim ovlašćenjima raspolaže, je potpuno bespredmetno da se imenuju nekakvi kandidati. Kada bismo to znali, onda ćemo odlučiti da li je to nešto gdje vidimo mogućnost da damo doprinos. Jer mi se uglavnom bavimo nekim drugim pitanjima, kao što ste rekli, finansiranje izborne kampanje i rad državnih organa i funkcionera. Ali, podsjetili smo u dopisu sekretara Skupštine, on nam se obratio, na komentar i neke ranije predloge koje smo davali, a to je da Ministarstvo unutrašnjih poslova objavi anonimizovanu bazu iz koje bi se moglo vidjeti kako su menjana prebivališta građana i da onda svako može da utvrdi da li je bilo neke pojačane migracije iz onih opština u kojima u decembru nisu bili izbori ka Beogradu i drugim gradovima i opštinama gdje su ti izbori održani. Ministarstvo je reklo da ono to ne može, da na osnovu tih parametara ne može da podatke izvuče, ali kasnije smo čuli i gospođu Brnabić i gospodina Vučića kako govore o tome da su upravo od MUP-a, odnosno gospodin Vučić je rekao da je od MUP-a dobio podatke o promjenama prebivališta građana, a Ana Brnabić tada još u mandatu u svojstvu premijerke je rekla da to može svaki građanin da proveri. Ne može. Znači, to je nešto što bi bilo od koristi, ne bi naravno rešilo sve probleme s biračkim spiskom, ali bi makar bio znak dobre volje na strani vlasti da učini čitavu ovu stvar transparentniju. Da li ste vidjeli tu dobru volju na sastanku? Sastanak se održava pod, hajde, u najmanju ruku čudnim okolnostima. U toku je kampanja za beogradske izbore. Srpska napredna stranka je u toj kampanji nesmanjenom jačinom i slogani i predali su listu i sve, a sa druge strane se otvaraju razgovore o izbornim uslovima. Vidite li vi spremnost da se suštinski nešto tu promeni ili ste bliži onome što osjećaju opozicije, to je da je ovo sve farsa? Pa ovako, ti jučerašnji razgovori, pa i ovo što danas čujemo iz izveštaja vaše reporterke, govore o tome da u stvari govorimo o dve stvari. Jedna stvar su preporuke ODIHR-a, kako ove nakon izbora 23. tako i one ranije, a druga stvar su neki uslovi koje opozicija postavlja u vezi sa učešćem na beogradskim ili lokalnim izborima u drugim gradovima. Te dve stvari su nekada tesno povezane, a nekada ne u potpunosti. Naprimjer, ovo pitanje kada će, kog dana će izbori da se održe, jeste stvar koja je više vezana za neke dogovore koji su, jel da, sada aktuelni. Na kraju krajeva treba podsjetiti da ODIHR je svoj izveštaj dao prevashodno imajući u vidu republičke parlamentarne izbore i da nije ulazio u sve sporne tačke koje se tiču lokalnih izbora, a upravo je tu bilo najvećih problema i najvećih potencijalnih neregularnosti. Dakle, ako govorimo o nekoj dobroj volji, mislim da bi ta dobra volja bila znatno uverljivija da sve ovo što se sada radi je počelo da se radi 29. februara, dakle dan posle objave ODIHR-ovog izveštaja, ili da je počelo da se radi nakon dobijanja prethodnog izveštaja ODIHR-a iz 22. kada apsolutno nije bilo nikakvih aktivnosti
u tom periodu, jel da, između dva izborna kruga, da se nešto popravi u propisima. Tako da, teško je proceniti hoće li ovo što smo videli juče imati nekog efekta, mada ima nekih signala da će verovatno biti otvorena rasprava ne samo o onim tačkama koje je vlada iznala na sto u materijalima koje smo dobili na jučerašnjem sastanku, već je gospođa Brnabić tada na tom sastanku juče zaista jasno rekla da će se uvrstiti i predlozi koji stignu od drugih učesnika skupa u te radne papire i da će se onda, ako sam dobro razumeo, održati javna rasprava. Održati javno slušanje. E, onda ćemo videti, jel da? Javno slušanje, da. Tako je rečeno. Ali to mi pričamo znači o nekom procesu koji ne može da se završi u roku od 10 dana, nego koji podrazumeva nekoliko nedelja dok svi daju predloge, pa dok se predlozi mi, pa bude javno slušanje, pa da se usvojiti zakon u parlamentu. Mislim da im to nije namera. Znači, pošto je rok bio danas do 12, ja koliko sam razumeo je namera organizatora ovog poduhvata da se raspravlja nadalje o onim predlozima koji su dostavljeni danas do 12. Tako sam razumeo. I da čini mi se da je rečeno u roku od 5 dana ili tako nešto se organizuje javno slušanje. Dakle, to je negde ideja. Koliko je ona realna, to je naravno druga stvar. Ali ono što je zanimljivo i mi bismo naravno volili da ovi predlozi koje smo dostavili budu prihvaćeni. Ali zanimljivo je da je, ajde da kažemo, dve trećine tih predloga već bilo pred narodnim poslanicima. Da smo mi njih podnosili onda kada je donošen zakon o sprečavanju korupcije i zakon o finansiranju političkih aktivnosti i da tada nije bilo volje od strane poslaničke većine da te predloge podrže. Eto, nadam se da će ovo sada biti neko bolje iskustvo, a i ne ostaje nam ništa drugo nego da pokušavamo. Ali i prethodni, nikada u suštini nije bilo zakonski problem kada je reč o izbornom procesu. Zakoni koji regulišu izbore i izborne radnje su dobri ili solidni, ali uvek se ticalo na koji način se oni primenjuju i da li vlast ima nameru da ih primenjuje onako kako zakonodavac piše ili da ih prilagodi sobstvenoj koristi. Mi smo imali sada u ovim posljednjim izmenama da, što se tiče funkcionerske kampanje, da posljednjih 10 dana se to radi bez prisustva kamera, pa to opet nije sprečilo da funkcionere učestvuju u izbornim kampanjama i da koriste državne resurse za ustranačke svrhe. Ima tu nekoliko stvari. Znači, ima stvari koje zakon ipak nije dovoljno regulisao i nije potpuno regulisao. Vi ste sad dali jedan primjer, to sa zabranom prenošenja informacija na televizijama o pojedinim aktivnostima javnih funkcionera. To uopšte nije dobro rešenje, niti potpuno. Dakle, rešenje je da se, kao što sam rekao, da se jasno precizira u zakonu da javni funkcioner nema uopšte mogućnost da obavlja tada, dok je izborna kampanja, i pogotovo ako su u tehničkom mandatu, što veoma često jeste slučaj, ili su članovi nekakvih privremenih opštinskih organa, da obavlja poslove koji uopšte nisu neodložni, niti je propisano da ih mora obaviti taj funkcioner. I to je u stvari način koji nije zabranjen zakonom, ali način da funkcioneri vladajućih stranaka obezbeđuju prisustvo u informativnom programu medija. Ako govorimo o zakonima, neke stvari nisu trenutno regulisane, a morale bi da budu. Jedna od preporuka od IRA nakon ranijih izbora je bila da se ograniči koliko sme jedna stranka, jedna lista da potroši u izbornoj kampanji. I takva ograničenja postoje, nije to neka izmišljotina, to postoji u većini zemalja. Mi smo predlagali i sada smo to ponovili da to ograničenje bude 300 miliona dinara, odnosno oko 2,5 miliona evra kad je reč o republičkim izborima. I to bi bio jedan od načina da se smanji taj ogroman jaz koji postoji u Srbiji u finansijskoj snazi i mogućnosti da se dopre do birača između stranaka
vladajućih i opozicionih, a pogotovo parlamentarnih i van parlamentarnih. Na sastanku su bili prisutni i ambasadori, to je izazvalo različite reakcije, pre svega u opoziciji. Kako je vaš utisak, da li je njima tamo mesto, naročito imajući u vidu poruke koje su poslali, koji se čini da imaju solidno razumevanje za vlast u Srbiji? Pa, njihovo prisustvo je nekako bilo objašnjeno na početku, ja ne mogu da se setim tačno reči, ali da li je bila reč o pomoći u reformama i tako dalje. I onda je bilo zamjerke, da, bilo je zamjerke i pre skupa i na samom skupu i posle. Videli smo na kraju krajeva da, čini mi se, neke od stranaka nisu ni učestvovali upravo iz tog razloga. Kako da vam kažem, to je stvar organizatora. Evo, mogu da kažem da ambasadori ništa nisu diskutovali na samom skupu. Dakle, pretpostavljam da je njihova uloga tu bila da nekako naznače da podržavaju, jel da, što se to dešava. Ali to je već pitanje koliko će Srbija i svi akteri u Srbiji biti spremni da sami urade, da sami urade odnose koje bi trebalo da uredimo, jer onda... Da, može li se... Samo jedna stvar, mislim, mi ovdje govorimo, eto, počeli smo ovo i sam taj sastanak je sazvan zbog preporuka ODIHR-a, jedne međunarodne organizacije. Dakle, sve ovo, svi ovi problemi o kojima pričamo, čak mnogo bolje, su poznati i bez ODIHR-a. Dakle, ima mnogo više manjkavosti u procesu izbora, u postupanju javnih funkcionera, finansiranju stranaka, nego što je ODIHR u bilo kojem svojem izveštaju konstatovao. A nije bilo dobre volje da se o tome razgovara. A kada govorite o dobroj volji, možda evo time i da završimo, mislim, može li se oslanjati na dobru volju i dobre namere režima kakav je u Srbiji? Čuli smo i juče ocene i prethodnih meseci da se radi o hibridnim režimima. Neko će reći autokratija, neko će reći čak i diktatura. Može li se takvom režimu verovati na reč i verovati u njihove dobre namere? Pa naravno da se ne može verovati na reč, ali je stvar u tome da nemamo drugog izbora osim da pokušamo da utičemo na promene kad god se otvore ili makar otškrinu neka vrata, i onda to i činim. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Bio ovo Nemanja Nenadić, programski direktor Transparentnosti Srbije. Čuli ste, ova organizacija je poslala svoje predloge predsednici Skupštine Ani Brnabić na to na koji način treba unaprediti izborni proces. To je uradila i lista Srbija protiv nasilja. Nakon ove pauze nešto detaljnije o tome šta je opozicija poslala. Gledajte njen studio. Koalicija Srbije protiv nasilja poslala je svoje predloge predsednici Skupštine Ani Brnabić vezane za preporuke ODIHR-a. Zatražili su da se obustave izborne radnje do kojih je došlo raspisivanjem izbora 3. aprila, da se pripreme neophodne izmene propisa u cilju sprovođenja preporuka ODIHR-a na kojem bi radili posebno telo Narodne skupštine koji bi činili poslanici i predstavnici nevladinih organizacija. Zatim da se dogovori jedinstveni termin održavanja beogradskih izbora. Opozicija predlaže i da se u što kraćem roku izradi nužan zakonski osnov za formiranje komisije koja bi pratila birački spisak. A članovi stranke Slobode i pravde iz Novog Sada predali su danas krivičnu prijavu zbog napada na koji se na njih dogodio u subotu 6. aprila u Kaću, dok su delili flajere. Jedan od napadnutih, predsednik Novosadskog odbora SSP-a Vladimir Vesakov, ne očekuje mnogo od nadležnih organa s obzirom na dosadašnju reakciju na incident u kojem su povređeni. Prošlo je 6 dana, a nikakvih vesti o mogućim izvršiocima napada mene nema. Policija ćuti, tužilaštvo ćuti. Zato sam došli da probamo i na ovaj način, možda poslednji očajnički, da ubrzamo stvari i da vidimo da li će doći do bilo kakvih rezultata. Ovo je, nažalost, još jedan dokaz koliko su institucije danas u Srbiji zarobljene. Da policija novosadska
i ogranak u kaći uprkos svedocima, kamerama, svemu što su mogli i dalje ne znaju ko su ti ljudi. To govori da jednostavno nemaju dozvolu da saznaju ko su oni, nemaju ni želju ni volju da ih procesuiraju. Ne samo to što se ne desilo, nego baš ovo ćutanje institucija i apsolutno nijedan korak koji nismo videli napretka ka identifikovanju počinilaca. Samim ovim činom se šalje, a i u naknadnim saopštenjima iz Srpske napredne stranke, izuzetno loša poruka, što onako mene dodatno kao ove građane ove zemlje, ovog grada boli. To je poruka, ljudi, uzmite pravdu u svoje ruke ili ako vam se ne sviđa, znači nečija izjava, nečije ponašanje, komšije, bilo koga, udrite. Kao, tako ćete rešiti problem. Ili, očigledno, ako ste član SNS-a i drugo, onda može. Vratno ovako i ne može. Ja zaista ne znam kao čovek šta bih rekao. Posebno jednu poruku bih uputio mandataru za sastav vlade i predsjedniku SNS-a. Da li on misli da i ovim primjerom pokaže kako će izgledati kampanja za naredne lokalne izbore u Novom Sadu? Da, eto, čuli smo šta koje su poruke stranke Slobode i pravde iz Novog Sada. Krivična prijava je podneta zbog napada na njihove članove, a koalicija, kao što smo malo čas rekli, u 12 sati je istekao rok. Koalicija Srbije protiv nasilja predala svoje predloge predsednici Skupštine Ani Brnabić vezane za preporuke ODIR-a. Zatražili su da se obustave izborne radnje do kojih je došlo raspisivanjem izbora 3. aprila, da se pripreme neophodne izmene propisa u cilju sprovođenja preporuka ODIR-a, na kojem bi se radilo posebno telo Narodne skupštine koje bi činili poslanici i predstavnici nevladinih organizacija. Zatim da se dogovori jedinstveni termin održavanja beogradskih izbora, opozicija predlaže i da se u što kraćem roku izradi nužan zakonski osnov za formiranje komisije koja bi pratila birački spisak, a o ovome i juče održanom sastanku, ali i činjenicu da je sastanku prisustvovao američki ambasador Christopher Hill. Razgovaram sa Andrejem Ivanjijem, urednikom portala Vreme. Dobar dan. Hvala vam što ste ovde. Malo čas smo sad na brzinu bacili pogled na odgovor koji je opozicija predala Ani Brnabić. Kako vam se to čini? Nismo imali sad prilike detaljno, ali ove osnovne stvari. Pa dobro, to je manje više isto pregovaračka, jel, podloga s kojom je opozicija u samom startu ušla u taj pokušaj da nađe neko rešenje sa vlašću, osim što je sada novo, jel, da se traži da se obustave sve radnje koje su se umeđu vremenu odigrale, a to je da su raspisani beogradski izbori za 2. juni i da je očigledno kampanja Srpske napredne stranke, to je liste Aleksandar Vučić, Beograd sutra u punom jeku i zahuktava se sve više. Tako da meni nije sad baš sasvim jasno na kakav će odjek da odrekne, da opozicija traži da cela ta mašinerija partijska koja je već pokrenuta, da se ona sada zaustavi. To se meni ne čini naročito realnim. Ali poruka je, ja mislim, jasna. Ane Brnabić bila i juče, beogradski izbori su raspisani, pa su raspisani, to se odvija svojim tokom, nekako se čini da vlast šalje poruku da se ovo pregovori o nekim drugim, nekim narednim izborima. Pa, celi ti pregovori, tu je, mislim, opozicija u samom startu dosta nezgodna situacija. Naravno da vi ne možete da odbijete poziv na dijalog i na razgovor sa jedne strane, a sa druge strane čini mi se čak i kod onih optimističnijih lidera opozicije koji su se oglašavali da nešto baš ne veruje da će to izroditi nešto konkretno. I sad dok se sve to događa, znači imali smo prvu rundu pregovora, pa drugu rundu, pa treću rundu koju su prisustvovali ambasadori, pa poziv do ponedeljka u 12 sati, pa sad to da se razmotri, pa sledeće nedelje. Pa javna rasprava, da. A umeđu vremenu izbori su sve bliži i bliži, opozicija ništa ne radi, nema kampanju, nisu se dogovorili da li bojkotovati ili ne bojkotovati, čuju se disonantni tonovi, vreme prolazi, ako sam ja dobro shvatio, neki zakonski okvir da se eventualno još pridodaju beogradskim izborima 2. juna ovi ostali, negde ističe 18. aprila, ne sećam se ko je to rekao, nešto je autoritativno zvučao taj datum, ali poenta toga je da odbrojavanje teče sve vreme, a meni se čini da Vučić opoziciju posle duže vremena ima tačno tamo gde ih želi,
ne naročito jedinstvene, pomalo zbunjene i pre svega one nisu u kampanji. Ja bih voleo da svi pođu od toga da će se beogradski izbori održati 2. juna. Ja bih voleo sada da vidim sve aktere na političkoj sceni da se punom parom, kao nikada do sada, spremaju za te izbore i da vidim tu izbornu kampanju stvarno, koja je svugde oko nas. Da, a je li teško odlučiti da li se izlazi na te izbore ili se ne izlazi ako ne znamo pod kakvim uslovima se izlazi? Ukoliko su isti uslovi kao 17. decembra, da li onda treba na takve izbore izlaziti? A dobro, ja sad stvarno ne znam. Znači, voleo bih da mi neko objasni na osnovu čega očekuje da će partije koje su na vlasti priznati da krali smo, da ništa ne valja, da ništa nije u redu, da mi smo manipulisali i raznorazne prevarne radnje vršili, jer prihvatanjem onoga što traži opozicija, to je automatski priznanje da se to dešavalo. To je pod jedan, pod dva. Mi imamo ovu vlast već 12 godina i njen karakter je dosta jasan svima, a trebalo bi pogotovo da bude svim akterima na političkoj sceni. Znači, da li neko realno očekuje da će se odreći prednosti koju imaju i, kao što rekao, da će sada obustaviti celu tu mašineriju koja je već počela da se zahuktava, već se dele probiotici po Novom Beogradu, raznorazni paketići, blokčići i tako dalje, ovih štandova SNS-a na svakom koraku. Znači, hajde da pođemo od toga da suštinski uslovi za izbore neće biti bitno drugačiji, da neće biti pritiska iz Evropske unije, iz Sjedinjenih Država, jer prosto za to više, ni za što više nema vreme. I onda pod tim uslovima bih voleo da čujem dogovor opozicije i da čujemo izlazi li se na izbore ili ne. Nema vremena. A da li bi se razumeli argumentaciju možda da se na beogradske ne izlazi, a da bi se na ove ostale lokalne izbore izašlo ukoliko se neke od preporuka ODIHR-a ispune? Ne, ja to ne bih razumeo. Mislim da bi to bio veoma loš potez, da to užasno zbunjuje birače. Znači, ja stvari vidim. Ako se odluči za bojkot, onda moraju da izađu iz Skupštine Srbije poslanici, onda mora da se pokuša da se napravi veliki protest i onda mora da se nekako mobiliše celo društvo, svi koji su protiv, znači zaista da bojkot beogradskih izbora prati ceo niz veoma komplikovanih, veoma riskantnih akcija i pre svega treba proceniti, znači angažovati neke agencije koje se bave time, imali u srpskom društvu, imali među glasačima koji se ne slažu sa politikom vladajućih stranaka, uopšte poleta za tako nešto. Ako ne, onda treba izaći na izbore pod lošim, užasno lošim uslovima, jer ono što smo videli, to je sad malo matematika, znači sa traljavom kampanjom, lošom kampanjom za beogradske izbore, uz sve moguće prevarne radnje koje su neke od njih zaista dokazane, ipak partije na vlasti nisu uspele da ostvare većinu i da formiraju vlast. Znači, zašto neko misli da među vremenu njihov rejting bolji, a gori opozicija? Znači, može se dobiti. I sad, naravno, dolazi na argument, pa nije Beograd Srbije. Ne. Ali, pretpostavka je da kada bi ova koalicija izgubila Beograd, da bi to bio početak ove, verovatno, kraja te apsolutne vladavine u Srbiji. A mislite da bi to moglo da se desi u ovakvim izbornim okolnostima? Sad, meni je teško da razlučim ono šta je se babi snilo i da li je realno. Ali ja mislim da je realno. Sa seljenjem birača, sa kontrolisanim medijima. Sve smo to imali 17. decembra. Sad, neke stvari nismo znali, sad ima stvari koje su dokumentovane. Tako je. Znači, ja samo bih voleo da vidim drugu stranu političkog spektra, onu opozicionu, da su seli, dogovorili se i krenuli vrlo, vrlo intenzivno i odlučno da rade nešto. Ako uzmemo rezultate 17. decembra, znači, to je neko pametno rekao, znači, SNS sa satelitima, da su dobili izbore u Beogradu, oni bi formirali vlast. Ne, nisu, oni su izgubili izbore u Beogradu, zato se i ponavljaju. I ti beogradski izbori, to je, ja sam to davno napisao, tu se zaista ništa nije promenilo. Ja lično mislim, ali to
postoje agencije istraživanja javnog mnjenja, pa se vidi kako stoje stvari, gde treba pumpati, gde treba više kampanje. Ali i dalje ista stoji premisa. Znači, SNS i SPS u suštini ne mogu da pobede u Beogradu, ali ne smeju da izgube. I to je dosta nategnuta situacija, ali bi, znači, ja zaista ne mislim, ja ne vidim da će izbori u Beogradu biti pomerani i ja ne vidim da će biti spojeni sa ostatkom lokalnih izbora, ali šta god da se desi, opozicioni lideri opozicionih stranaka bi morali da su odavno već imali razređeno više scenarija. Šta vam je prihvatljivija taktika? Ova Srpska lista Srbije protiv nasilja koja ide na ove pregovore ili novog DSS-a koji je rekao ovo je farsa, mi u ovome ne učestvujemo i nisu bili na ovim razgovorima? Pa dobro, novi DSS, to je koalicija NADA, oni to malo revolucionarnije idu. Diplomatski je politički mudrije da kad te neko zove na dijalog, da se ti odazoveš bez obzira koliko ne veruješ da to daje rezultat. Ali time nekako daješ do znanja i toj famoznoj zapadnoj zajednici, ne međunarodnoj zajednici, da si ti akter koji je spreman na neki kompromis i na neki dijalog. Sad ono, brzo što smo videli te uslove koje je opozicija, ajde da nisu uslovi, nego predlozi. Predlozi, da. Predlozi za koje se nadaju da će vlast da ih prihvati. U uvodu, dok se ne dođe do tih prevoda, još jednom se ponavlja. Krađa, prevara, manipulacije, neregularni izborni spiskovi. I onda se prelazi. Znači, to bukvalno se traži, traži se priznanje svega što se desilo, što su krivične radnje, ali to retko kada neko dobrovoljno baš prizne, a i ne vidi se prosto, znači, ambasadu Sjedinjenih Država. Napisali ste juče komentar na to što je u ovim razgovorima između vlasti i opozicije bio prisutan i američki ambasador Christopher Hill. Kako je to poruka? To je, znači, poruka je vrlo jasna, ja sam vrlo pažljivo slušao šta je ambasador Hill rekao, on je dva puta ponovio. Ovo su problemi Srbije i Srba. Nije naše da se mešamo u unutrašnja pitanja jedne zemlje. Predsednik Stranke slobode i pravde Dragan Đilas veoma se naljutio i vrlo, vrlo oštro u pisanoj formi odgovorio. Tipa je ambasador s mladine strane pa se tako ponaša. To je bila poruka celog saopštenja. Ali mi ovde stalno pravimo jednu grešku. Znači, ambasador Sjedinjenih Država ne vodi politiku u ime interesa jednog dela opozicionog aktera Srbije. On vodi politiku u svoje zemlje, pre svega. I nama smeta, mnogima smeta to tapšanje ramena Vučiću i tako dalje, koji je za jedan deo političkih aktera, znači prosto čovek koji ubija i guši i davi svaku poru demokratije u Srbiji. Ali na kraju krajeva, Christopher Hill ima neku politiku koju vodi i koja je ugovorena sa State Departmentom, a ona očigledno nije da mnogo kudi predsednika Srbije i njegovu stranku, što radi stvari koje su u funkcionalnim zapadnim demokratijama zaista nezamislive. A ako je to, kako Christopher Hill kaže, pitanje Srbije i srpskog naroda, zašto on na tom sastanku ili zapravo zašto ga je Srpska napredna stranka na taj sastanak pozvala? Pa ja pretpostavljam, ajde sad, ovo su sad stvarno pretpostavke, ja pretpostavljam da se unapred znalo šta će ambasador Hill da kaže, da je zato bio pozvan i da je unapred već dogovoreno sa drugim ambasadorima koji su prisustvovali da neće reći ništa što se ne bi volelo da se čuje. To je malo ko u američkim filmovima Razna sudnica, pa kad je osnovno pravilo advokata, nemoj da postaviš pitanje na koje ne znaš odgovor. Znači, oni su verovatno znali da, ok, oni će tu nešto naprave, neke svoje beleške, ali neće to biti nešto što oni koji podržavaju opoziciju žele da čuje. I tačno se tako i desilo.
Kako vidite da će se ovo razvijeti u narednim danima? Hoće li, malo čas je Nemanja Nenadić rekao da ima utisak da vlast hoće oličeno u Srpskoj naprednoj stranci da u narednih desetak dana i razmotri predloge i održi ta javna slušanja, ili vi isto imate taj utisak da se njima nekako sada ubrzavaju, da im se žuri da ove procedure završi? Ma ništa se njima ne žuri. Ja zaista ne mislim da se njima žuri bilo kakve procedure. Niti mislim da će se suštinski promeniti bilo kakve procedure. Znači, smo rekli desetak dana, to je znači već 22. To je onda 22. april. Znači, onda je ostalo nešto malo više od mesec dana do beogradskih izbora. Znači, ja još jednom, znači, opozicija, a jedan deo opozicije ima taj stav da bi uprko svemu trebalo izaći. Znači, to je zaista odabir između dva loša poteza. Jedan je bojkot, drugi je izlazak na izbore pod ovakvim uslovima ili sličnim uslovima. Ili suštinski nepromijenim uslovima. Ali od ta zla, znači, ja sam sklon tome da kaže manje je zlo da se ipak izađe na izbore, pogotovo što u Beogradu, ja sad ne umem da procenim kakva situacija u Nišu ili u Novom Sadu ili u Zrenjaninu, ono što čujem je da je tu opozicija ipak mogla bi da ima šanse. Ali to je užasan, užasno veliki napor i organizacioni, i da se mobiliše biračko telo i tako dalje, za koje je ostalo veoma, veoma, veoma malo vremena. Ali ja ne znam zašto neko polazi od toga da će partije koje su na vlasti da se liše prednosti koje sebi stvaraju na ovaj ili onaj ružan ili pristojan način. Neće se odreći te prednosti. To ja ne znam, nije jasno zašto, kako to nikad svi ne vide tako. Zašto nema, nekako se fokusuje na ovim razgovorima i Vučić kandiduje neke druge teme u javnosti, zašto još uvijek nemamo vladu, znamo ko je mandatar? Mislim da su rokovi, isticanje rokova pri kraju. Evo, sad sam uhvatila, nisam uopšte razmišljao o vladi, koliko je to u stvari beznačajno pitanje, jel? Ne znam, mislim, to je verovatno, ja pretpostavljam, čista pretpostavka. Da se tu radi o nekom još tu raspoređivanju, ko će koji sektor da dobije, kako će da se rasporede javna preduzeća, direktori, državni sekretari, podsekretari i ostalo. Ili na kraju krajeva, onaj mali problem koji je bio u toj ogromnoj, ogromnom koaliciji koja je okupljena oko SNS-a je da se Srpska socijalistička partija Srbije dugo protivila da potone u celom tom toj koalicije koja je sakupila sve što može. Je se sad prepustila? Da se sakupi. Očigledno je, pristali su za Beograd, formirana je lista, ali ja verujem da je to imalo određenu cenu. Jer onaj famozni Vučićev pokret za ne znam šta, narod i tako dalje, koji bi trebalo da upliva na političku cenu, do njegovog formiranja i dalje nije došlo. E sad, ono što je suštinski zadatak za opoziciju, ukoliko izlazi na izbora, ajde da se ne ponavljam, mislim, bojkot izbora sam politički, to je rekao Svetislav Kostić juče, ja mislim, na nekoj televiziji, sam politički bojkot, on nema mnogo smisla i sam politički bojkot, reče čovek, ja sam ubeđen da profesor to zna, nikada u istoriji nije nikome doneo ništa onome koga je organizovao. Znači, bojkot bi morala da prati sijaset akcija koje zadiru po širini, u dubini, u društvo i mobilišu revolt i bunt. Inače, nema smisla. A inače, ono što je suštinski za opoziciju, ako bude izašla na izbore, to je da bi morala da odgovori ovoj listi takođe što većim ukrupnjavanjem. Ja ne mislim da nužno mora koalicija okupljena u Kanade da ide na istoj listi. Možda čak i ne bi trebalo, da ne bi odbijali biračko telo. Ali je suština da se ne dozvoli da bilo koja partija opoziciona ili lista ili koalicija ne pređe cenzus, kao što se već dešavalo sa socijaldemokratama Borisa Tadića, Duška Vujoševića, da su oni onda prešli cenzus, potpuno bi drugačiji bio odnos na vas. Znači, tu bi moralo veoma, veoma užurbano da se radi. Ima tu raznih još političkih aktera na sceni koji nisu deo ove dve koalicije koji su se
formirali i koji dobro sarađuju. To je isto bitno za opoziciju. Ali mislite da je to realno, imajući u vidu, malo čas ste rekli, i te neke pukotine u samoj Srbiji protiv nasilja, jer mislite da je ta sve sazrela da se bude tako jedno široko ukrupljavanje u kome govorite, pa naravno uz proglas koji se već afirmisa u grupe intelektualaca koje takođe ima svoju ulogu u čitavom tom procesu? Ja prosto želim da verujem da lideri opozicije osjećaju odgovornost koju nose kao teret u ime građana koji su im poveravali svoje glasove i koji razmišljaju o tome da im povere svoj glas. Ja se nadam da će osjećanje te velike, velike odgovornosti o jednom od prelomnih trenutaka u srpskom društvu odneti prosto prevagu i naterati ih, nagnati ih da prevaziđu razmirice i da se dogovore u interesu građana čije bi glasove žele da dobiju. I onog dela Srbije koji misli da je vreme za neke promene i koji pre svega misli da bi promene trebalo da budu nešto najnormalnije i najuobičajnije u nekoj zemlji koja tvrdi da u njoj postoji demokratija, ali to bi značilo da je to funkcionalna demokratija. Nepromenjivost vlasti znači da demokratija ne postoji. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Zanimljivi dani pred nama, rekla bih. Bio ovo Andrej Ivanji, urednik portala Vreme. Gledajte njen Studio Live. Nakon sastanka sa predsjednikom Srbije u Beogradu, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da će taj entitet napustiti proces odlučivanja u Bosni i Hercegovini ako u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija dođe do odlučivanja o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Kako su ovu poruku razumeli u Sarajevo, prenosi nam reporterka N1 Mirna Ždralović. Mirna, kakve su reakcije na Dodikovu pretnju zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine? Pa zapravo na najave koje su uslijedile nakon sastanka u Beogradu da će predstavnici vlasti u Republici Srpskoj napustiti procese odlučivanja u Bosni i Hercegovini ukoliko rezolucija o genocidu u Srebrenici dođe do Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, nije bilo nekih posebnih reakcija. Naprimjer, parlamentarci čiji bi rad samim tim ponovo nakon 2021. godine bio blokiran nisu imali nekih posebnih reakcija. Možda i zbog toga što su ovakve najave i ovakva retorika iz Republike Srpske zapravo i ustaljena praksa. S druge strane, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjedavajući Denis Bećirović i član Željko Komšić, o samom tom sastanku govorili su i jučer uoči njegovog održavanja na obilježavanju dana šehida, gdje je Denis Bećirović rekao kako Vučić nije nikakav mirotvorac, već da je zapravo on glavni problem u Bosni i Hercegovini, dok je Željko Komšić tu poručio da šta god budu odlučivali u Beogradu, da to neće utjecati na Bosnu i Hercegovini u tolikoj mjeri u kojoj bi zapravo oni željeli. Također, reći ću i to da je Denis Bećirović saopštenjem reagirao i danas, posebno se osvrćući na one izjave Aleksandra Vučića o tome da je on falsifikator i lažov, te je Denis Bećirović kao i direktor Memorialnog centra u Srebrenici Emir Suljagić podsjetio na Vučićevu saradnju sa presuđenim ratnim zločincem Vojislavom Šešeljom, kao i na njegovu izjavu za jednog Srbina ubit ćemo 100 muslimana, gdje je Denis Bećirović napravio tu neku paralelu sa jučerašnjim izjavama, rekavši kako Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, jeste mijenjao svoju retoriku, ali suštinsku politiku nije nikada. Također, zabilježili smo jutros reakcije i predstavnika Vijeća bošnjačkih intelektualaca, koji su rekli da ove izjave i najave iza Srbije i Republike Srpske jesu ustaljene, ali da svakako stvaraju nemire na političkoj sceni kako u Bosni i Hercegovini tako i u regionu, ali također su iskoristili priliku i to da napomenu da u samoj rezoluciji o genocidu u Srebrenici UN-a se ne spominju kao krivci niti Republika Srpska niti Srbija, već da se njome zapravo teži osigurati to da se na međunarodnom nivou njeguje kultura sjećanja na genocid u Srebrenici. Studio.
Hvala ti, Mirna. Čuli ste našu Mirnu Ždralović, javila se iz Sarajeva. A predsjednik Srbije najavio da će pisati Ujedinjenim nacijama i tražiti da se razmotri kršenje procedura kada je reč o najavi glasanja za rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Jutro saznajemo da je Vučić neka pisma već poslao, kako je preneo ministar financija Siniša Malić, Vučić je poslao pisma svim liderima u Evropi povodom najave prijema Kosovo u Savet Evrope. Šta očekivati od ovog procesa? Razgovaram sa evropskim dopisnikom N1 Nikolom Radišićem. Nikola, naredni korak odlučivanja o članstvu Kosova u Savetu Evrope dešava se već sledeće nedelje. Može li se već sada nazreti ishod? Utorak 16. april je datum kada će Parlamentarna skupština Saveta Evrope razmatrati prijem Kosova u tu organizaciju. Radi se o 306 poslanika ukupno iz 46 država i oni će imati priliku da debatuju i na kraju odlučuju o ovoj inicijativi koja je podneta umeđu vremenu i koja je dobila zeleno svetlo pre svega izvestioca, a potom i nadležnog odbora koji se time bavi. Na iznenađenje mnogih zbog toga što se prethodno čulo da Kosovo mora da ispuni konkretne uslove pre nego što bude moglo da postane članica te organizacije. Jedan od tih uslova je formiranje zajednice srpskih opština, ali se toga među vremena odustalo. Dosta se govorilo o toj temi u Srbiji, toj kontroverznoj odluci Dore Bakojani, izvestioca za ovu temu, da preporuči prijem Kosova u Savet Evrope. U svakom slučaju, 16. aprila utorak nas očekuje oštra debata o tome. Očekujemo da se poslanici iz Srbije uključe u tu istu debatu, a ima ih iz raznih političkih stranaka i političkih struja. U svakom slučaju, to neće biti poslednji korak kada je ova tema u pitanju. Poslednji korak će biti, odnosno mogao bi da bude mesec dana kasnije, 16. maja je prvi naredni sastanak komiteta ministara koji daje finalnu, odnosno donosi finalnu odluku. Dakle, ukoliko parlamentarci danas i podrže takvu inicijativu, oni mogu samo da je upute ministrima, a onda ministri iz tih 46 zemalja, radi se o ministrima spoljnih poslova ili stalnim predstavnicima Saveta Evrope, razmatraju ponovo tu temu, debatuju o njoj i na kraju glasaju, pokušavaju da je usvoje. Tako da ovo neće biti poslednji korak, ali će svakako biti značajan i vidjet ćemo u kom pravcu ide razmišljanje poslanika, ali ponavljam, lobiranje kome je očigledno pristupila Srbija u tom smislu moglo bi da donese rezultate kada je u pitanju ovaj ključni sastanak, a to je taj komitet ministara, ponavljam još jednom, u kome su okupljeni ministri, spoljni poslovi ili stalni predstavnici država članica pri Savetu Evrope i čiji prvi naredni sastanak je 16. maja. Nema još potvrde da ukoliko i prođe naredne nedelje ova tema, da će ona biti na dnevnom redu 16. maja, ali spekulacije idu u tom pravcu da se očekuje. Tako da svakako utorak u Strasburu bit će vrlo zanimljiv, vrlo žustar i bit ćemo tamo da propratimo sve sa lice mesta. Nikola, Srbiju naredne nedelje očekuje još jedan briselski sastanak sa delegacijom Prištine. Da li teme ostaju iste? Tema, ona ključna, ostaje jedna, kao i na prethodna četiri sastanka na tom tehničkom nivou, a to su aktuelna pitanja koje se tiču ukidanja plaćanja, odnosno korišćenja dinara praktično na Kosovo. Poznate su pozicije, one glavne pozicije dve strane, dakle Srbija insistira na tome da se banci Poštanska štedionica omogući rad na Kosovu, jer ona opslužuje najveći broj od, kako kažu, 90.000 Srba koji primaju novac iz Srbije, a žive na Kosovu. Priština sa svoje strane ne pristaje na bilo kakve transakcije dinarima, ona nudi da se, kao i svim drugim normalnim bankarskim transakcijama, vrše međubankarske transakcije i praktična konverzija dinara u evre između banaka i da se onda ti evri daju građanima. Tako da svaka strana ima svoju ideju na koji način želi da uredi ovo pitanje. Srbija ne želi da odustane od transakcije dinarima zato što to jeste jedan od elemenata državnosti koje Srbija ne žele da se odrekne. A upravo to je razlog zbog koga Priština insistira na tome da izbaci dinar kako bi se, kako oni tamo kažu, oslobodili balasta Srbije i balasta prošlosti. U svakom slučaju Evropska unija je očigledno bliža tome, odnosno očigledno podržava ideju Kosova da
formira svoj način plaćanja na teritoriji koju kontroliše, s obzirom na to da ni u jednom trenutku nisu rekli vi to ne smete da uradite, već su jednostavno rekli niste to uradili na dobar način, nije dobar trenutak i niste se konsultovali pre svega toga, niste napravili dovoljan dug prelazni period da se ljudi naviknu na nove okolnosti i da prestanu da koriste dinare, pređu na evre i slično. Tako da u tom nekom pravcu treba gledati i kompromis. U tom smislu ja bih pomenuo i poslednji sastanak na kome nije bilo bilateralnog sastanka Evropska unija Priština, što ukazuje da je u odnosima Evropska unija Priština nekako sve jasno, a da je potrebno delegaciju Beograda i Srbije, dakle, ubediti da posegne za dodatnim kompromisima. Navodno, ovo je spekulacija, zaključujemo sve na osnovu onoga što vidimo i čujemo. Da li će doći do dogovora, ostaje da se vidi. Miroslav Lajčak je optimista, ali on je optimista bio i prošli put, to nam ne govori mnogo u ovom trenutku, tako da ćemo morati da sačekamo, dakle, i taj četvrtak, kako se spekuliše u Briselu, da bi mogao da bude dan kada će doći do sastanka između tehničkih timova Beograda i Prištine koje predvode Petar Petković i Besnimi Slimi. Hvala ti, Nikola. Čuli ste našeg evropskog dopisnika Nikolu Radišića o ovim temama sa Nikolom o utorku o Savetu Evrope, u četvrtak o nastavku dijaloga, ali da li je Srbija i dalje na evropskom putu, koliko Brisel i zbog čega gleda kroz prste vlastima u Srbiji, razgovara sa Vladimirom Međekom, potpredsednikom Evropskog pokreta u Srbiji. Dobar dan. Hvala vam što ste ovde u moru ovih tema. Hajde možda da krenemo od aktualne političke situacije. Dosta se opozicija u Srbiji nadala da će iz Brisela stići neka oštrija poruka vlastima u Beogradu, stigla iz Evropskog parlamenta, ali same Evropske komisije nije. Jesu li ta nadanja bila uzaludna ili ipak u Briselu imaju oni koji vide kako izgleda izborni proces u Srbiji? Svi Brisel vide kako izgleda izborni proces u Srbiji. Problem je šta će ko tu da uradi. Kada, evo sad, najnovijih dokumenta sa ovaj growth plan, znači plan za razvoj, vi vidite da je Evropska komisija predložila jedan akt sa određenim uslovima koji su standardnog tipa pisani pre 6 meseci, da bi u zadnjem tekstu koji sam ja vidio da je Savet ministara zahtevao da jedna od preduslova za isplatu para budu i slobodni izbori. Znači, to je stav Saveta ministara. Evropski parlament je došao na istu poziciju da slobodni uslovi i demokratija moraju biti uslov za dobijanje para, a istog stava je i Savet ministara. Znači, Savet ministara je predložio taj amandman u pregovorima sa parlamentom. Ono što jeste, što moramo da znamo, da Evropsku komisiju vodi Ursula von der Leyen, koja pripada istoj partiji kao Angela Merkel, koja je bila njen ministar i koja i dalje vodi istu politiku kao kada je Angela Merkel vodila Nemačku. I od nje se ne može očekivati bilo kakav veći pritisak na Srbiju, jer tokom njenog mandata Srbija je došla u ovu situaciju, tako da ona bi morala onda malo ozbiljno da postavi pitanje šta je ona radila tokom svog mandata, tako da će ona nastaviti svoju priču dalje na isti način. Videli smo i prijateljsko grljenje sa Anom Brnabić u Bukureštu, što je zapravo bila jedina i poenta što je Ana Brnabić otišla u Bukurešt, jer ona jedina od država Zapadnog Balkana kao predsednik SNS-a nije govorila na sastanku Evropske narodne partije. Svi ostali su govorili, samo Srbija nije, ali ona otišla tamo po taj zagralje. I taj zagralje je ono što se nama šalje ovde. Mi imamo saradnju. Ista stvar je i sa ovim odlaskom u Pariz. Znači, to je pokazatelj nama, ja imam podršku. Međutim, kad malo bolje čujete šta naši pričaju, onda vidite da u njihovim izjavama možete čuti ono što vratno ne bi želeli, što bi oni želeli da prikriju, a to je, mislim, predsednik Vučić je jasno rekao, vi ste nam se javili kad drugi niste htjeli da nam se javi. Što znači da mnogi njemu neće se javi. Znači, on je to sam rekao da njemu neće mnogi da se javi. Imali smo izjavu predsednika spoljnopolitičkog odbora nemačkog Bundestaga, koji je rekao Srbija sa SNS-om neće ući u EU. Znači, tako eksplicitnu izjavu ja u životu nisam video, a oni su to tako rekli. Što znači da Nemačka, pogotovo dok je SPD na vlasti, toga nema ništa. Francuske smo čuli u izjavama gospodina Makrona, smo čuli i vladavinu prava pomenutu. I liberalizaciju medija. I oslobađanje medija. Nismo čuli pitanje za izbore. Međutim, kad kupiš 3 milijarde evra vredne avione za koje pare nemaš, onda možeš da dobiješ takav jedan popust da ti to ne kaže na konferenciji za štampu. Ali je Francuska, ima isti stav oko Kosova, Banjska je eksplicitno pomenuta. Ta Banjska je nešto što
je ozbiljan problem. Jer šta će se desiti ako se od nas očekuje da mi to rešimo? Mi to ne rešavamo. Kako mi to da rešimo? Jer ako mi podignemo optužnicu ili to već kreće, onda mora se postaviti pitanje umešanosti državnog rukovodstva. Ako Priština to uradi, onda će on ispričati sve što oni znaju, pa će opet to sve da izađe na videlo. I onda će postavljati pitanje zaista koliko naše rukovodstvo može bilo šta da uradi dok ne da dobaci. Znači, ovo je vrlo skupa poseta Francuskoj. Znači, Miraži, Miraži su avioni naše mladosti, ali Rafali, a nuklearne elektrane. Znači, to je nešto što je, aj šta možemo da smislimo, samo nuklearne elektrane, daj nuklearke. Da, a vi ste imali tu jednu zanimljivu opasku, zapravo podsjećanje da u naša pregovaračka pozicija sa Evropskom unijom i dojde da je ovdje nuklearna energija zabranjena. Znači, pre 3 godine smo podnuli pregovaračku poziciju na kojoj osnovu koje smo otvorili pregovore u klasteru 4, gde se eksplicitno kaže nuklearna energija je zabranjena. Ono zabranjeno još od 89. godine. Znači, od decembra 21. do marta, do aprila 24. sad je jedan put idemo u nuklearke. Znači, to je 180 stepeni promjena energetske politike. Znači, naša pregovaračka pozicija koju smo mi dali EU više ne vredi ništa. Znači, bukvalno to mogu ovako da zavrljače bace u džubre. Znači, to apsolutno ništa ne vredi. Jer sve što smo mi tamo rekli se zasnivalo na tome da mi ne koristimo nuklearnu energiju, sad koristimo nuklearnu energiju koja potpuno menja celu sliku. Plus, kad će to biti? Evo, čuli smo predsednika da mi nemamo kapacitete da upravljamo velikim sistemima, pa će sad morati neko drugi da nas vodi za ruku, pošto je to upravljanje državom mnogo lakše nego upravljanje EPS-om, pa ne znamo da upravljamo EPS-om, a državu super vodimo. Tako da, to je gomila pitanja, se sada tu otvara. Ti Rafali neće doći za 5-7 godina. Znači, to smo, mislim, čuli, videli smo analize. Da, ali navodno će ugovor biti potpisan za 2 mjeseca, tako bar kaže predsednik. Milošević je potpisivao ugovore. 98. o kupovini Airbusovih aviona. Pa te avione nikad nismo videli. Mislim da se mogu praviti ta... Pa mislim, sve može se desiti. Znači, sve može se desiti, znate. Prodaja takvog jednog naoružanja je, to je ono što se kaže, cvet tehnologije. Znači, ti to ne prodaješ bilo kome. Znači, uz prodaju takvog nekog naoružanja idu i određene bezbednosne i garancije i da ti možda se pouzdaš u tog partnera. Da li ti možda se pouzdaš u partnera koji u sred ovog celog rata se viđa sa ministrom spoljnih poslova Rusije, koji organizuje fudbalske utakmice, koji ničim izazvano zove predsednika Madura, koji otvara ambasadu u Siriji kao pomoć Rusiji, pa onda zove predsednika Madura, ili zemlji koja se nalazi na lestvici demokratije po padu negde između Talibana i Venecuela. To smo mi. Znači, da li vi možete da se pouzdate da će ta tehnologija zaista biti kod nekoga ko je tvoj zaista partner, ili su data neke obećanja za koje mi ne znamo, ili se neko uzda da će ovde doći do velike... Kada mislite obećanje, to je obećanje na usklađivanje spoljne politike. Sa naše strane, da. Otklon od presagrušnje. Bez toga nema članstva u EU. Znači, bez toga nema članstva u EU, bez uvođenja sankcija Rusije. Znači, bez toga članstva jednostavno ne može. Znači, vi ako pogledate sve papire kako će izgledati buduća člana, buduće proširenje, znači to su vrednosti, znači pre svega demokratija, vladavina prava, sloboda medija, bez toga nema članstva, nema bez uvođenja sankcije Rusiji, nema bez rešavanja pitanja Kosova, tek na četvrtom mestu su vojme harmonizacije zakonodavstva. Znači mi sad pričamo, nažalost, o geopolitici. Geopolitika ima određene prioritete, pristupanje EU bez geopolitičkih ovih razmišljanja se bazira na standardima. Dok je pre 22. sve bilo bazirano na standardima, mi smo stalno pričali geopolitika, nema veze da li mi to imamo vladavinu prava, naš će primiti zato što smo mi najjači na Balkanu. E sad kad je geopolitika ušla u priču, mi sad pričamo, pa znate, mi smo šampioni harmonizacije zakonodavstva. Ne, sad se igra geopolitička, igra u kojoj ti apsolutno nemaš ničim da se pohvališ. A da li vam se čini da vlast u Srbiji igra jednu igru s polja za domaću javnost u kojoj insistira na toj bliskosti sa Ruskom federacijom, a da iza, hajde kažem, kulisa radi one stvari u koje nje hoće Evropska unija. To je recimo kupovina aviona od Francuske, učešće u pomoći Ukrajine kada je reč o oružju, izuzetna kooperativnost kada je reč o pitanju rešavanja
Kosova, verovatno se slično može očekivati i u Bosni. Pa, naša vlast je sada došla dotle da oni moraju da budu kooperativni sa svakim kojim nešto traži. Jer njihova pozicija u ovom trenutku zavisi mnogo od spoljnog faktora. Setimo se dan nakon izbora, gde je Ana Brnabić otišla po podršku u Rusku ambasadu. Da li je dobila podršku? Pa ne baš. Ali je to bio onaj uslovni mehanizam, idem na istok. Da li je to neko kome vi možete da verujete ako ste sa zapada? Znači, jednostavno, mislim da u principu cijela poenta izveštavanja, sam pratio izveštavanje na našim medijima državnim, je bilo fokusirano na to koliko je to pompezno, kakva je data značaj Aleksandru Vučiću. Čim vi to potencirate, znači da hoćete da skrenete fokus sa nečega što je vama, tačnije ono što je vama bitno. A nama je bitno, tačnije naše rukovodstvo, bitno samo to da oni imaju međunarodni legitimitet. To je jedino što je u ovom trenutku bitno. I ono pitanje sa početka koje ste mi vi postavili, da li smo mi i dalje na putu evropskih integracija. Evropske integracije su jedine što dele naše rukovodstvo od nekog viđenja Lukašenka. Znači, kakva je percepcija njegova, jedino evropske integracije nas dele. I mi ćemo ostati, znači, rukovodstvo naše ne sme da objavi izlazak iz evropskih integracija, jer tog momenta svi oni koji hoće da im pomognu u Evropskoj uniji, koji su uvek negde igraju sa njima da oni mogu tu nešto da urade, ti gube tlo pod nogama i ne mogu da im pomognu apsolutno ništa. I zato sve one priče, najavu izlaska Saveta Evrope, znači, ja ne mogu... Kako vam se to čini? Znači, ja ovako mogu da vam kažem posledično, a pritom ovo nije moje viđenje stvari. Ovo su pravni akti, jer negde u svetu postoji neko pravo koje neko primenjuje. Nije to kao kod nas, probudim se ujutru pa ću da zidam elektrane, te nuklearne elektrane, ili probudim se ujutru i menjam celoj državnoj upravi radno vreme od 7:30, ne od 8:30, nego od 7:30. Nema veze što ni škole, ni vrtići ne rade u to vreme, snađi se šta ćeš s decom, ostavi dete na ulici. Znači, negde postoji neko pravo. Znači, Savet Evrope je nama uslov za politički, uslov za članstvo u Evropskoj uniji. Poštovanje povelje o ljudskim pravima Saveta Evrope je u članu 2 naših sporazuma sa EU definisano kao osnovni element na kome se bazira taj sporazum. Šta znači osnovni elementi? Ako kršiš osnovne elemente, druga strana može ti suspenduje SSP momentalno. Znači, izlazak iz Saveta Evrope znači da Srbija više nije obavezana konvencijom ljudskim pravima, da Srbija više nije, da ne možete otići pred sud za ljudska prava, da zaštitite u Strasburu, da smo mi prekršili član 2 ugovora o SSP-u, da zbog toga mogu da nam suspenduju SSP momentalno. Suspenzija SSP-a može posledično dovesti i do suspenzije bezviznog režima. I vi zapravo, ili recimo uvođenje smrtne kazne. Uvođenje smrtne kazne bi značilo izlazak iz konvencije, izlazak iz Saveta Evrope i sve ostalo. Jer je uslov za članstvo u Savetu Evrope da nemaš smrtnu kaznu. Tako da, to priča, predsednik će predložiti vladi da on izmene krivični zakonik, da bi se to desilo, mora prvo promeniš ustav, da to prođe na referendumu, e onda će ti izbaci iz Saveta Evrope. Tako da, to je priča šta narod želi da čuje, evo narod se uznemirio, međutim oni su prošli ta put kad je bio ovaj, kad je bio problem sa ovim silovateljem iz Malče. Oni su promenili krivični zakonik za 12 dana. Znači, vi odete na odmor koji traje 2 nedelje, vratite se nazad i vi možete da ne znate da Srbija ima doživotni zatvor. Znači, vi ne smete tako nešto da radite ako zaista volite svoju zemlju. Tako se ubija ceo pravni sistem. Mi smo došli dotle da naši zakoni važe dok se neko ne nameri iz rukovodstva da mu taj zakon smeta. I onda sve može se uraditi. Evo, vidjet ćemo preko noći, sad jedan put mogu se graditi nuklearke. Da. I zašto to onda Brisel gleda bez neke prevelike reakcije? Kakav Brisel? Znači, imate i parlament u Briselu, imate i Savet ministara i Evropsku komisiju. Evropsku komisiju ima svoju agendu. Oni koji o tome... Oni imaju svoju agendu. Ja sam ubeđen, bez obzira što će ovaj... Pročito sam u tom aktu o growth planu, ako sam dobro zapamtio. Bez obzira što su ovi uslovi, bit će stavljeni najvjerovatnije slobodni izbori, prvu tranšu para Evropska komisija može da odredi sama. Što znači, mi ćemo dobiti prvu tranšu para, ako Evropska komisija to odluči,
a Evropsku komisiju vodi Evropska narodna partija i to ona i ostaci Evropske narodne partije iz doba Angele Merkel. Tako da mi imamo ovde, nažalost, ovo sve ide vlasti u prilog, oni još uvek imaju taj manevarski prostor ostataka onoga što je ostalo iza Angele Merkel i politike stabilokratije na Balkanu. Hoće li nova Evropska komisija doneti drugačiji pogled na Balkan? Prvo da vidimo ko će biti predsednik Evropske komisije. Ursula von der Leyen je kandidovala, ona želi da bude predsednica, ima mnogih koji su protiv toga, moramo da ostanemo da vidimo. Druga stvar, ko će bude komesar za proširenje, jer sad proširenje nije najbeznačajnija stvar kao što je bilo u 2019. Proširenje sada postaje hardkor najbitnija politika, jer tu sada i geopolitika, tu sada i Ukrajina, i Zapadni Balkan i Moldova. Dosta je bilo zamerki na rad aktualnog komesara za proširenje, gospodine Varhelje. Da, mislim, ne znam šta da kažem dalje, mislim, od početka do kraja, mislim, od izveštaja kako su pisani, od toga da postoje profesori u Evropi koji uzimaju izveštaje, na primjer, o proširenju za Srbiju, kao primjer kako se izvrće realnost, gde vama u naslovu kaže Srbija je napredovala, recimo, u poglavlju 5, recimo, zato što je počeo da radi web sajt Uprave za javne nabavke, a onda tri stupca ispod kaže došlo je do povećanja broja, do povećanja količine para koje se troše van zakona o javnim nabavkama. Znači, mi smo toliko izvukli suštinu iz tog zakona o javnim nabavkama da vi imate lex specialis za Expo, za Beograd na vodi, za linijsku infrastrukturu i onda jedan put Srbija napredovala, radi website. A to što ti 50% javnih nabavki ide izvan zakona, pa to je, eto, tu je napisano, ali, a ja vidite, taj konačni izgled piše komesar. To ne piše stručna služba. A nedavno, možda pre koji dan, mislim da je gospodin Varhelje rekao da je vreme da Srbija, mislim da je rekao da otvori klaster 3. On to najavljao već 3 godine, ali evo, sad možemo videti sa ovim nuklearkama da Srbija nije bila spremna ni 21. da otvori klaster 4. Tu je energetika, što znači da ta naša pregovaračka pozicija je prazan papir. A na osnovu te pregovaračke pozicije je on rekao državama članicama smo mi spremni za otvaranje i da mi zapravo znamo šta radimo. Ja sam odmah rekao, znajući kako je ona pisana preko noći, da niko nije znao da se piše, mi dalje ne znamo kako ćemo da zadovoljimo, na primjer, prelazak na obnovljive izvore energije. Mi dalje u prostornom planu imamo termoelektrane, mi dalje pričamo o lignitu, hoćemo da zadovoljimo zeleni plan Evropske unije do 2030. da smanjimo emisiju i sad mi smo to predali da bi 2 godine kasnije rekli sad ćemo gradimo nuklearne centrale. Za 2 godine ćemo kažemo šaljemo prvog Srbina na Mars. Znači, tolika je vrednost naših pregovaračkih pozicija. Znači, to što on kaže spremni smo za to, tad nismo bili spremni, a to je isto bila odluka iz Brisela da se pomogne u ovom slučaju SNS-u pred izbore 22. a to je urađeno u decembru 21. Poće li ovo sad biti malo isto booste? Pa verujem da će pokušati. I ovaj odlazak ovaj u Pariz jeste pokušen na sve to, ali problem je što je sada utvrđeno da Srbija nema fer izbore. Mi nemamo. Znači, možemo da fingiramo koliko hoćemo. Evo sad u parlamentu kao rasprava oko toga, oko šta opozicija hoće? Pa opozicija hoće se poštuje zakon. Znači, ne možeš pregovarati o poštovanju zakona. Pogotovo ne možeš pregovarati o poštovanju zakona sa Anom Brnabić koja je bila predsednica vlade Srbije u vreme kada se ovo sve dešavalo. Znači, ako vi imate migracije stanovništva i davanje lažnih prijava, lažnih ličnih karata, u to su umešani Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo za državnu upravu. Jer su ta dva ministarstva zadužena i za jedno i za drugo. Ta dva ministarstva su podređena Ani Brnabić i sad ona treba da rešava problem. Kako? Kako? E, to je onaj problem što mi jedini način da izađemo iz ovoga bez još većih lomova, pošto su ovo već strahotni lomovi koji se nama dešavaju, da vi nemate bukvalno poverenje ni u što. Vi u ovom trenutku nemate poverenje ni u što. Kako izaći iz lomova? Za to vam treba dobra volja vlasti. A vlast ne da nema dobru volju, nego oni znaju da ako bilo šta puste, krenut će sve da im se rušava kao kula od karata. I ja iskreno ovde vidim mogućnost izlaska samo uz ozbiljno posredovanje sa strane, a onda dođemo u ovu situaciju da vama sa druge strane sedi Evropska narodna partija, ona iz 2019. godine, koja podržava SNS sve ovo vreme. Hvala mnogo na ovom razgovoru i ovoj analizi. Bio ovo Vladimir Međak, potpredsednik Evropskog pokreta u Srbiji.
Gledajte N1 Studio Live. Nastavlja se potraga za telom dugogodišnje Danke Ilić iz Bora. U Ministarstvu unutrašnjih poslova kažu da pretražuju selo Sumrakovac, koji je od sela Zloto udaljeno oko 13 km. U Zloto je reporter N1 Mladen Savatović. Mladene, jutro si se javljao iz Sumrakovca, sad si u Zlotu. Da li to znači da je u obližnjem selu pretraga već završena? Ne znamo ni da li je počela u stvari. Javljali smo se iz Zlota pa smo otišli do Sumrakovca tragom te informacije koju si malo pre pročitala, a koju je saopštilo, to jest poslalo mi u dopisu Ministarstva unutrašnjih poslova na moje pitanje gde će danas pretraživati. I onda smo se vratili nazad ovde u centar sela Zlot. Sumrakovac, spomenula si i to, udaljen je od Zlota 13 km. Iz Zlota do Sumrakovca više različitih ruta. Bilo nam je ponuđeno na navigaciji. Mi smo krenuli dakle prema tom selu da vidimo da li tamo ima vatrogasaca, spasilaca i policajaca. I ono što mogu da kažem jeste da većina tih ruta koje su nam bile ponuđene su u stvari bili putevi bez asfalta, tucanik je bio ili rizla, uglavnom bili su to putevi namenjeni uglavnom za poljoprivrednu mehanizaciju, veoma teško se i naš automobil koji je inače napravljen za teretne putanje i za te neke predele, teško smo uspeli nekako da se probijamo kroz te puteve. Taj jedan put koji jeste bio asfaltiran, vratili smo se nekako na njega i onda smo otišli do Sumrakovca, do centra gde smo razgovarali sa meštanima koje smo zatekli. Svi oni, njih petoro, šestoro koje smo usput sreli, pitali smo ih da li su videli vatrogasce, spasioce ili ekipe koje pretražuju teren. Svi oni rekli su da nisu nikoga videli od jutros. Bilo je to pre neka dva sata. Moguće je da je policija i ti timovi za potragu da su zašli još dublje u atare oko Sumrakovca, u još nepristupačnije terene do kojih se može uz pomoć specijalno opremljenih vozila. Mi se nismo upuštali u takve putanje, nismo hteli zaista da rizikujemo da se negde usput zaglavimo. Dakle, veoma nepristupačan je teren i ovde oko Zlota i kod Sumrakovca. A inače, Sumrakovac je bio u fokusu potrage u prvih nekoliko dana kada je počela potraga za telom dvogodišnje Danke Ilić. Ono što je Radio Televizija Srbije, to je portal, što je objavio jutro pre nego što smo krenuli na teren, bilo je to da će se ponovo pretraživati i okolina Zlota kao i Lazarev kanjon. I sad kad uzmemo, dakle, Sumrakovac, Lazarev kanjon, Zlot, Podgorac i ostala ta sela, čini se kao da se timovi za potragu vraćaju na one lokacije koje su već ranije istraživali, pretraživali i postoji mogućnost da oni smatraju da je najveća šansa za pronalazak nekakvih dokaza i tragova na tim lokacijama koje su već obilazili. Moram još samo da napomenem da čini se i meni, ali i kolegama reporterima koji su ovde već duže od nedelju dana, da se smanjuje intenzitet potrage i zbog toga su već neke televizijske medijske ekipe odlučile da se večeras vrate nazad za Beograd. Hvala ti, Mladene. Čuli ste našeg Mladena Savatovića. On danas prati potragu za telom dvogodišnje devojčice Danke Ilić. A Darko Šarić pušten je danas iz pritvora, Duško Šarić pušten je danas iz pritvora koji mu je zamenjen kućnim pritvorom jer je položio jemstvo od 800.000 evra ispred Višeg suda i reporterka N1 Ana Novaković. Ana, za šta se tereti brat Darka Šarića Duško, kome je sud ranije odbio zahtev za izlazak iz pritvora? Tanja, Duško Šarić je jedan od 15 ukupno optuženih za planiranje ubistva i diskreditaciju svedoka saradnika u jednom postupku protiv Šarića koji je završen i Šarić je pravosnažno osuđen na 14 godina zatvora za šverc 5,7 tona kokaina. Duško Šarić se u ovom postupku optužuje da je plaćao policajce koji su takođe optuženi za dobijanje određenih poverljivih informacija iz istrage koje su vođene u vezi sa Šarićevim pripadnicima
grupe. Ono što je važno jeste da se u tom postupku Dušku Šariću, bratu Darka Šarića, sudilo u odsustvu sve do februara ove godine. Naime, on se 4. januara ove godine, 2023. godine, dobrovoljno predao srpskoj policiji i on je u pritvoru, dakle, boravio od tog 4. januara pa sve do evo danas kada iz pritvora izlazi, jer je uplaćena hipoteka na kuću, to vjenstvo koje si ti pomenula od 800.000 evra. Naime, od kad je počelo, dakle, ovo ročište nakon njegove predaje, u februaru mesecu prvo ročište nakon predaje Duška Šarića, već tada su njegovi advokati tražili za njega da se njemu ta mera pritvora zameni blažom merom kućnog pritvora uz obavezu nošenja elektronskog nadzora, uz ovo jemstvo od 800.000 evra. Nekoliko puta je to predlagano, ne samo tada u februaru, već i kasnije, i sud je odbijao takav zahtev odbrane. Međutim, poslednji put je odlučivalo o tome prošle nedelje, 3. aprila, i tada je na ročištu koje je održano sudsko veće donelo odluku da se Duško Šarić pušta iz pritvora i da on odlazi u kućni pritvor uz obavezu nošenja nanogice. Danas, dakle, smo evo već shvatili, s obzirom na to da se pušta iz pritvora, da je uplaćen novac, odnosno da je uplaćena hipoteka na kuću. Ono što je valjalo bi pomenuti jeste da se uopšte ova grupa u okviru tog postupka kom se sudi i Dušku Šariću, ali i njegovom bratu Darku Šariću kao prvo okrivljenom i kao organizatoru kriminalne grupe, da im se sudi zbog toga što su oni prema navodima tužiloštva za organizovani kriminal napravili plan da se iz bezobzirne osvete ubije Nebojša Joksovića. Pomenula sam na početku da je on bio svedok saradnik u postupku koji se vodio protiv Šarića za šverc kokaina. Kako u tome grupa nije uspela, oni su se odlučili da Joksović bude, kako tužiloštvo tvrdi, lažno optužen za planiranje ubistva svog nekadašnjeg poslovnog saradnika, to je biznismen iz Valjeva, Goran Nikolašević. I tako što je Goranu Nikolaševiću u Valjevu u avgustu 2020. godine podmetnuta bomba, odnosno eksploziv na automobil. U ovom postupku sledeće ročište je zakazano za 22. april i tada će u sud, u specijalni sud, Duško Šarić doći od kuće. Hvala ti, Ana. Čuli ste našu Anu Novaković, javila se ispred Palate pravde. A Više javno tužilaštvo u Nišu odbilo je prigovor advokata porodica poginulih rudara na odluku Osnovnog javnog tužilaštva u Aleksincu i tako potvrdilo da za nesreću u rudniku Soku u kojoj je poginulo 8 rudara niko nije kriv. Porodice najavljaju žalbu Ustavnom sudu i nove krivične prijeve. Iz Višeg javnog tužilaštva u Nišu potvrđuju za medije da je rešenje doneto još 27. marta, a radi se o krivičnoj prijevi koju je ranije podnelo resorno ministarstvo pod upravom Zorane Mihajlovića. O najnovim detaljima, više od 2 godine posle rudarske nesreće kod Soko Banje, zna Milan Stojanović. Biće podneta nova krivična prijava po pitanju rudarske nesreće Aleksincu pre više od 2 godine. Biće podneta nova krivična prijava zbog teškog dela protiv bezbednosti, kojim će biti, kaže advokat porodice smrtno stradalih rudara, obuhvaćen i dispečar. Takođe, biće angažovana i posebna komisija sudskih veštaka iz inostranstva radi nepristrasnosti, pošto porodice nisu zadovoljne ovim veštačenjem. Naime, trebalo je veštačiti i vreme pre nego što je sve, čitav problem oko eksplozije, odnosno ekspanzije metana po rudarskoj jami i nastao, ali više o tome će nam objasniti sam advokat porodica smrtno stradalih rudara Bratislav Stojanović. Dobar dan, dobrodošli. Takođe ste najavili i žalbu Ustavnom sudu zbog čega će posle toga biti ispunjeni uslovi za obraćanje i Evropskom sudu za ljudska prava. Zahvaljujem se na pozivu. Prvo želim da se izjasnim povodom odluke Višeg tužilaštva u Nišu kao drugostepenog organa koji je odbilo moj prigovor na odluku prvostepenog organa Osnovnog javnog tužilaštva u Aleksincu u kojem je odbijena krivična prijava Resornog ministarstva za privrednu etiku i saobraćaj. Smatram da je ova odluka sramna za srpsko pravosuđe iz razloga što sam u prigovoru detaljno objasnio iz kojih razloga se pravno osnovano pozivam
a ti razlozi su prvenstveno bili da sam tražio i zahtevao od Komisije Rudarskog geološkog fakulteta u Beogradu da veštači eskalaciju metana od kada su radnici kritične noći stupili na rad u treću smeni od 23.00 časova do eskalacije metana u 4.03. Zašto to tražite? Zato što su mašine se gasile i pre toga? Da, iz razloga što smo u toku postupka utvrdili na osnovu iskaza svedoka koji su bili radili na radu u trećoj smeni, da su se mašine 4 puta isključivale iz razloga što su bile programirane da sa koncentracijom metana preko 1,5% u vazduhu se automatski isključi, da taj način spreče eksploziju metana koji je lako zapaljiv gas u jami, kao što je bilo 1988. godine u Aleksincu kada je poginulo u rudniku Aleksinac, poginulo 99 radnika. Upravo iz tih razloga su se mašine 4 puta isključivale, baš zbog toga što rade na sistemu rotor stator, varniče, usled tih varniča dolazi do eksplozije. Međutim, komisija veštaka nije veštačila, tako da je ostao... Zašto nisu veštačili taj deo vremena? Po meni nisu veštačili zato što su bili krajnje neobjektivni i pristrasni na strane javne preduzeća Resavica. Da su veštačili, utvrdili bi da je bilo uslova za evakuaciju radnika, kao što se desilo nekoliko dana pre kritičnog događaja kada je smenovođa sam usled jače koncentracije metana i gašenje mašina izveo sve radnike sa rada u trećoj smeni i zbog toga nije ni kažnjen niti je nagrađen, ali je javno u sredstvima javnog informisanja objasnio da je takvim načinom i postupanjem, jer je eskalacija metana unazad eskalirala jedno 20-ak dana pre kritičnog događaja, spasio živote radnika u smeni koje radi. I sada najavljujete, dakle, nastavak pravne borbe podnošenjem te posebne nove krivične prijave. Ali ćete se žaliti i na ovu odluku Višeg javnog tužilaštva u Nišu, da praktično ne vrati slučaj osnovnom u Aleksincu i time se praktično kaže da zapravo neće biti postupka i niko neće biti odgovoran. Žalit ćete se na tu odluku, žalit ćete se Ustavnom sudu, je li tako? Šta sledi pravno posle svega ovoga? U roku 30 dana od dana kada sam primio odluku Višeg javnog tužilaštva po mom prigovoru, procesno imam ovlašćenja da Ustavnom sudu Republike Srbije podnesem ustavnu žalbu. Iscrpljivanjem ove ustavne žalbe stiču se pravni uslovi i procesni za podnošenje urgencije za postupanje zbog pravičnog suđenja povređeno mimo člana 6 Evropske konvencije o zaštitu ljudskih prava, odnosno Ustava Saveta Evrope, čiji smo mi članovi. Tako da smatram da će posle postupanja pred Evropskim sudom za zaštitu ljudskih prava biti utvrđeno faktičko celo stanje. Ali bitno je za vas da znate da prilikom podnošenja krivične prijave angažovat ćemo Komisiju sudskih veštaka pri štiče strane zemlje, to će biti Federacija Bosne i Hercegovine koja ima više rudnika nego što ima Srbija, imaju mnogo bolje iskustva nego što je u Srbiji, tako da ćemo angažovati komisiju, oformit ćemo komisiju veštaka koja će nepristrano i po nama krajnje objektivno veštačiti i događaj od 23.00 do kada je došlo do eskalacije, da utvrdimo da li su postojali uslovi za evakuaciju radnika ili ne. Po nama su postojali uslovi, jer ako se 4 puta u toku noći isključuje napajanje mašina, automatski stiču uslovi. Smatram da je odluka Višeg tužilaštva bila neobjektivna i prisustvovala na strani javnog preduzeća Resavica iz razloga što su pokušali da zamene teze, jer nije isto kada se isključi cela trafostanica i kada se isključe mašine. Na površinskom kopu trafostanica se jednom isključila usled nekog kvara, što mi se ne pozivamo na to isključenje. Mi se pozivamo na isključenje mašina koje su prethodile pre eskalacije metana i koje su ukazivale na veću koncentraciju metana. Sam kraj, ono što javno zanima, ali vrlo kratko, molim vas, dakle, žalba Ustavnom sudu Strasbur. Znate šta, Ustavni sud, praksa je pokazala, s obzirom da sam dugo u ovom poslu, praksa je pokazala da Ustavni sud Republike Srbije treba malo više vremena, neki godinu, možda godinu i po dana za rešavanje ustavnih žalbi, ali mi ćemo biti strpljivi, sačekat ćemo, a pre toga podnećemo i tužbu za naknadu štete zbog duševnih bolova koje su pretrpili članovi uže porodice, odnosno zbog gubitka bliskih lica u koje spadaju preživjeli bračni drugovi, tu spadaju roditelji i zajednička deca i sva braća i sestre koje su živjele zajednici i privređivale sa pokojnica. Ovom tužbom uspjećemo na neki način da zadovoljimo i da obezbedimo satisfakciju kroz određenog novčanog iznosa porodice smrtno stradalih rudara.
Hvala puno na izmenom vremenu. Bio je Bratislav Stojanović, advokat koji zastupa porodice smrtno stradalih rudara u nesreći 1. aprila pre dve godine u rudniku Soko između Aleksinca i Sokobanje. Milan Stojanović, N1 Niš. Radnici apotekarske ustanove Kraljevo okupili su se danas ispred zgrade gradske uprave protestujući protiv odluke da grad Kraljevo najelitnije lokale u kojima su apoteke ustupi privatnoj firmi. Za desetak dana preko 17.000 sugrađanih je podržalo svojim potpisima. Apotekari su došli u belim mantilima jer je na zahtjev opozicije i zbog prodaje apoteke Kraljevo sazvana vanredna sednica, ali zbog nedostatka kvoruma ipak nije održana. O tome izveštava Nenad Božević. Obučeni u bele mantile, kraljevački apotekari su danas izašli na ulicu. Razlog je, kako kažu, plan gradske vlasti da ustupi najelitnije lokale u kojima se nalaze apoteke privatnoj firmi. Inače, pre dve godine ova ustanova je tako ostala bez apoteke koja je donosila četvrtinu prihoda. Zato smatraju da bi ukoliko ostanu bez još osam takvih apoteka, sigurno bili ugašeni, a radnici ostali bez posla. Mi kao ustanova radimo preparate koji su predviđeni za individualnu terapiju pedijatrijskih pacijenata. Radimo oftalmološke sterilne preparate i dermatološke preparate kojih na tržištu nema i na taj način nadoknađujemo praktično njihov nedostatak, a po ceni koja je značajno ispod ekonomske opravdanosti. Naša ustanova 24 sata pruža zdravstvenu farmaceutsku uslugu pacijentima jer organizuje 24-časovno dežurstvo koje je vrlo bitno roditeljima sa decom koji dolaze u tom noćnom dežurstvu. Ovde samo za trenutak moram da vas prekinem. Ukoliko grad izda te lokale u kojima se vi nalaze, a prema nekim našim saznanjima čak oko preko 50% prihoda dolazi iz tih lokala, a već ste jedan izgubili koji je donosio skoro 25%, da li to znači da se apoteke Kraljevo gase, da radnici ostaju bez posla? Da, to znači da se apoteke Kraljeva gasi i da veliki broj radnika će ostati bez posla. Zbog nedostatka kvoruma, vanredna sednica nije ni održana. Odbornici vladajuće koalicije u Kraljevu, koju čine naprednjaci i socijalisti, nisu se pojavili na sednici. Ali zato je gradonačelnik Predrag Terzić izašao iz zgrade gradske uprave i to baš u trenutku dok su tu bili apotekari. Uglavnom, apotekarska ustanova je u svim ovim objektima imala 109 miliona povećanje prometa. Ne postoji ni jedan dobar razlog da se apotekarska ustanova proda, ne postoji ni jedan dobar razlog da se ista ugasi. Mi smo danas o tome hteli ovde da razgovaramo sa njima. Kao što ste videli, oni sede po lokalnim restoranima. Svi odbornici vladajuće većine su u okolini ove zgrade. Čak smo imali situaciju da je gradonačelnik u jednom momentu izašao i na ironičan aplauz predstavnika zaposlenih apotekarske ustanove cinično mahnuo, nasmejao se i otišao u kafanu. Predsednik Skupštine je za utorak zakazao redovnu sednicu, a opozicija najavljuje da će se za nju posebno pripremiti. Mi ćemo biti prinuđeni da prvo na tu sednicu koja je zakazana 16. aprila pozovemo građane i radnike apotekarske ustanove, a u slučaju da se oni ne pojave, bit ćemo prinuđeni da pristupimo blokadi parlamenta. Podsjetimo, polovinom marta Upravni odbor apotekarske ustanove donio je odluku da se osam najelitnijih lokala ustupe privatnoj firmi. Razlog je taj jer ne mogu više da se sami finansiraju. Inače, u tim danima dugogodišnji direktor apotekarske ustanove Ivan Divac podneo je ostavku, kako je za N1 rekao, iz zdravstvenih razloga. Nenad Božević, N1 Kraljevo. Koalicija Srbije protiv nasilja poslala je svoje predloge predsednici Skupštine Srbije Ani Brnabić u vezi sa preporukama ODIR-a. U prvoj tački traže da se obustave izborne radnje za raspisane beogradske izbore, da se pripreme neophodne izmene propisa u cilju sprovođenja preporuka ODIR-a i da se dogovori jedinstven termin održavanja beogradskih i drugih lokalnih izbora. Opozicija predlaže i da se u što kraćem roku izradi nužan zakonski osnov za formiranje komisije koja bi pratila birački
birački spisak. Do obustavljanja izbornih radnji došlo bi izmenom zakona o lokalnoj samoupravi i to sa retroaktivnim dejstvom. Predlažu da novoformirano radno telo Skupštine koje bi činili predstavnici poslaničkih grupa, ali i civilnog sektora pripremi izmene zakona o zakonu o narodnim poslanicima do zakona o Ustavnom sudu, a zatim da ministarstva i državni organi pripreme podzakonske akte za njihovo sprovođenje. Dogovor o jedinstvenom terminu za održavanje beogradskih i drugih lokalnih izbora bio bi tek nakon usvajanja zakonskog i podzakonskog okvira. Opozicija traži da se prvo izradi zakonski osnov, a tek zatim formira komisija radi vršenja uvida, revizije i kontrole jedinstvenog biračkog spiska. Ističu da je neophodno da buduća komisija ima nadzor i tokom sprovođenja narednih izbora omogući uvid u delove elektronske baze biračkog spiska članovima izborne komisije, obezbedi redovno objavljivanje podataka, a svima koji su bili ovlašteni omogući pristup elektronskoj bazi od izbora 2018. godine. Bilo ovo sve za ovo izdanje Jedan studio live. U 14 časova slijedi najnoviji pregled informacija, zato ostanite uz nas.